Dobro jutro, dobar dan i dobrodošli u moj novi video ili vlog. Svima koji slave danas, srećna slava. Današnja tema moga videa je Tesla i težina toga imena i sva zaostavština što je nama vozačima ostavio Tesla u nasljeđe i čovečanstvu, ne samo nama vozačima, nego kompletnom čovečanstvu. Idemo da vam pokažem nešto. Danas imamo jedno predivno jutro. Evo, sunce je izašlo. I u razgovoru sa jednim Rusom, istovaram ovdje jutro s auta. Sva su auta bila zaleđena. Ja ga pitam da li znaš šta je Tesla? Kaže, to je firma iz Amerike, proizvode automobile. Ja kažem, dobro, a da li znaš Tesla, šta, odakle to potiče i šta ja znam? Kaže on, pa kaže, misli da je iz Rumunije. Ja nisam mogao da verujem. Kaže, zna, kaže da je bio pronalazač mnogih električnih uređaja i patenata, ali misli, kaže, da je iz Rumunije. Ja kažem, nije iz Rumunije, ali nije bitno. Šta sam htio da vam pokažem? Evo, pogledajte šta je nama Tesla ostavio u nasljeđe. Ne znam da li vidite. Nadam se da vidite. Evo. To je nama Tesla ostavio u nasljeđe i budućim generacijama. Budućim generacijama da mogu da žive mnogo lakše. Mnogo lakše i mnogo bolje. Šta me je iniciralo da snimim ovaj video je razmišljanje o Bogu. Kao što i sami vidite, s obzirom na sve nedaće i okolnosti koje su Teslu kroz život pratile, on od potomaka nije ostavio ništa u nasljeđe, znači nema potomaka, ali nam je ostavio njegovo ime, njegove patente, da žive sa nama kroz vekove, što se kaže, koji dolaze, i da pomognu ovome narodu i čovečanstvu da živi lagodnije, da tako kažem. E sad, možda je on proizveo i nešto što nije baš ono što se kaže primijenjeno ili mu je oteto i zloupotrebljeno u vojne svrhe, ali bez obzira na sve, njegove, ja mislim da je Bog na ovaj način kroz ovu firmu osvetlao njegov obraz i mislim da je da će ovo ostati za, znači, za 1000 godina, za vekove koji dolaze, ostaće njegovo ime upamćeno kroz ovaj brend. Mnogi se sjećaju samo njegove formule, one Tesla, i sjećaju se kao toga da je on bio američki inventor, kao ovaj pronalazač. No međutim, evo vidimo da svaki dan se
dokazuje to da ima Boga. Ima Boga i ostavio je, znači ostavio je mogućnost, eto, da mu se ime, da mu se ime proslavi kroz celu planetu. U ovom videu bit ću veoma kratak. Pitali su me neki ljudi u vezi ovoga Tesla automobila. Recimo kad je zima, kako da se on odledi. Pa on ima unutra kompjuterski sistem koji je povezan sa baterijom i grejačima. Znači programiraš ga recimo ujutro, ako ti je ispred kuće parkiran, programiraš ga da se automatski zagreje. Dok vi ustanete, popijete kafu, a kompjuter ga automatski uključi, ovaj grejače unutra i kompletna stakla i šofer šajba se odlede. I bude vam auto zagrejan. E sad, to naravno crpi jako mnogo energije, ali oni su računali ovako. Ti ujutro kad krećeš ispred svoje kuće, recimo, znači auto ti je preko noći uštekan u struju. Razumete? Znači auto je uštekan u struju i vi ga, znači, ujutro, ulazite ujutro u topao auto. E sad, prema ovoj godini, Mercedes je pobedio Teslu, razvio je bateriju koja može da ide 1000 km sa jednim punjenjem. I sad Tesla će imati veliki problem, morat će da i on razvije bateriju koja će moći da ide približno 1000 km, ako ne i preko. Inače ovaj... sorry. Yeah. Randy is there. Yeah. Došlo mi je do male disturbing. Znači, Mercedes-Benz je razvio bateriju koja ide 1000 km sa jednim punjenjem. Tesla će morati da radi na tome, da to, da se, znači, da se približi ili da ide dalje. E sad, šta sam još hteo da vam kažem? Verovatno ste čuli svi koji je bio Henry Ford. Henry Ford je napravio patent, ako niste znali, u šofer šajbnu. To je znači patentirano od Henrya Forda. Sistem jedne mrežice kao grejač. Vi ujutro kad uđete u auto, dadete kontakt i u roku par sekunde, ajmo reći 10 sekundi, 15, ne znam koliko traje, nemojte me držati za reč, kompletna šajba se odledi. I on je taj patent držao 99 godina. 99 godina, ljudi moji, niko nije mogao da od fabrika ovih da ugrađuje tu mrežicu u šofer šajbnu, zato što je on to patentirao. Niko nije mogao da ugrađuje onaj ko nije kupio licencu. To bi bilo sve za ovaj video. Vi mi pišite šta mislite o Tesli. Da li je ovo tačno što sam ja rekao da ima Boga, što se kaže, i da mu je ova firma proslavila ime kroz celi svet. Za sve one koji nisu, možete da me zapratite. Moj kanal Milivoj Kukić. Ja se bavim svim i svačim. I nadam se da ćemo se družiti kroz godine koje dolaze, da ćemo se družiti na ovom kanalu uz mnogo zanimljivih tema. Volim vas još jednom. Volim vas i pozdravljam vas. I samo pozitivno. Vidimo se, čao!